Evo me u kući Baja Džedaja, idemo do kraja i do samog raja i do neba, ako treba, ješćemo ja i Baja, parče leba. Evo danas će biti neki ručak, ćemo spremiti ja i Baja, dva Džedaja i bit će to, kako kaže, snimljeno i vidjet ćete. U stvari dogovorili smo se ja i Kale da napravimo jednu emisiju kako napraviti ručak od ničega. Tako da od sada pa nadalje pravit ćemo ozbiljne klipove ono kako preživjeti u ovom materijalnom svetu. U Srbiji. Znači, Kale, hvala što si gost kod mene na kanalu, a i verovatno će ovim našim YouTube-ovcima biti ono interesantno da im pokažemo jedan običan skromni specijalitet od ničega. Od ničega prema nečemu. Od ničega prema nečemu. Znači, idemo od nečega prema nečemu i onda stićemo negde. Stićemo negde, brane. Tako da sad, za ovaj specijalitet nam ne treba puno, ali nam treba malo. Tako da ćemo mi sad da napravimo, za početak nam trebaju krompirić. Ovo je krompirić, brane, a ovo je da se ljušni krompir. Tu imamo svašta nešto. Ljušti krompirić. Što više krompirića, to će biti ukusnija klopa. Brale. Pored krompirića, sve što ima na pijaci, to može da se uzme i da se ubaci, da čisto dobiješ aromu. Tako da, ono, kad te materijalni svet dogura do kraja, a nemaš šta da jedeš, onda slušaj šta ti kaže Baja. Brane. Možeš i ti, Kale, da im objasniš ono nešto što ja sad radim, kako to... Evo, sad Baja guli krompir sa ovom, seckalicom pravom. Džirlo secko za džirlo krompira. Braj, za brzo guljenje krompira treba nam... Super secko. Super secko. Džirlo secko. Da bi uštedili na vremenu, upotrebljavamo ovaj turbo džirlo secko. Što ga pecko. To, pauziraj ga do ovaj... Pauza, pauza. Evo sad, Baja secka krompirić. Nakon što smo, znači, oljuštili krompir, mada su nam uvalili krompir, vidi ovaj što ga pojela krompirova zlatica. Nije neki krompir. Ovaj materijalni svet je upropastio sve. A bitno je da uzmu pare, mislim. Ali obično ovako vi uzmete nož pa odbacite ovo što je od imperatora. Vidite ovaj kako ga uvalili nam krompir, ali šta ćeš, taka je država. Kakav ti je krompir, takva ti je i država. I onda kupio si krompir i onda dok odbaciš ovo ono, pola krompira... Znači ako je 10 kila krompira, 300 dinara... Ovo što odbaciš, znači više nemaš 10 kila krompira, nego imaš 6-7 kila krompira. Ali šta ćeš, takav ti je sudbina. Takav ti je horoskop, brate. Inače, ovaj krompir, znači, što ga krupnije sečete u komade, bit će ukusniji kad se završi to sa rernom. Znači, ja obično, viš, na 4 komada ga rokneš, da bude ono, takozvani, vidite ovaj kakav krompir, brane, crnilo, brane, crnilo, ko crnac, brane, ko zna šta su oni radili s krompirom, neki iz ratne rezerve. Naravno, ovo što ja radim sa nožem, nemojte pokušavate sami kod kuće, ako ne znate, možete lako da se povredite. To je još ovako na 4 dela. I to se sve pobaca tako da ga ima. Ovaj manji može i na 2, da.
bit će ukusni kad pokupi slast. I ovdje sam izgubio na količini, vidio. Rupičast, brate, rupičast. Rupičast nema čast. Ja ću da bacim, ode jedna kriška, ukusna. E, znači, taj krompir kad se ovako iseče, da bude cool, da popuni celu tepsiju. Ali imaš neki... tu je sad krompirić, brade. Sad uhvatimo, pa ubacimo sledeće što ima. Belu šargarepu. Ili celer, kako se već zove. Ja to zovem bela šargarepa zato što je bele boje. To da bude, brade. Odsečemo ovo. Vidi ga, to ubaciš tako tu. Možemo i ovdje ubacimo, to je jestio. Tako. Onda idemo crvena šargarepa. Jaka je, zavo je šargarepa. A, za šargarepu kažu, bolje vidiš. U svakom slučaju, treba ubati, što bogatija, što više dodataka u klopu, to će biti ukusnije i bogatije. Znači, koliko god je ovo sirotinski, kad ovako napraviš šarenom, brate, bit će bogatije. I zaboraviš na bedu i socijal. Brale! A opet, vrlo prosto i jednostavno, da ne biste jeli one pizza parče i ono sve, znači ovo napravite klopu da bude vrh vrhova, a nahasaš se, znaš. Znaš kako goljuštiš. Šargarepa može i cela. Da stane to. Ovo vam je reality, totalno iz bajine kuhinje. Pa iz moje i tvoje. Ti si gost u mojoj emisiji. E, to, to. I meni je drago što si došao. Jer uvek smo ono pravili klipove negde u prirodi, ono, snalazili se ono po nekim nemogućim mestima. A ovo sad, eto, razvijamo našu malu izdavačku kuću, televizijsku kuću na YouTube-u. E, sad, kad smo, znači, šargarepu odradili, ovako uzmete u kesu, rokate, ono. Da možete posle da bacite sve. Lepo izgleda ovo. Pa, da. Beli luk. Beli luk, protiv ukora i... Pa, beli luk ti je kao injekcija protiv svih bolesti. Znači, beli luk je kao injekcija, zdravlje, a kad se bude pripremio na ovaj način, kao što ćete sada vidite, bit će vam veoma ukusan. Čak ono, kad ga jednom probate, teško ćete ga izbaciti iz upotrebe. Do duše, i luk je beli poskupeo, znaš. A, nema tebe. Njega ne morate sitniti, on će se istopi sam. Znači, sve ubacujete da bude bogatom, brate. Od siromaštvom protiv bede, brate. Brate. Ovo što vidite kako bacam, to bacam na različite ćoškove tepsije. Znači, da bude jednako. Beli luk, brate. Što više belog luka, to će biti bolje. Ne vidiš ove zebancije. Beli lukić. Beli lukić. Zdrava hrana, povrće. To je samo početak, to je temelj klopa. Znači, povrće stavljamo u donji deo tepsije,
Zato što kad ubacimo to u rernu, kad ubacimo to u rernu, kad smo već kod rerne, da je stavimo na 250 stepeni da se zagreva. Pošto povrće brzo se termički obradi, onda se to stavlja u donji deo ove tepsije, da bi ovaj... Evo svetli u ovoj relna, brare. Jer preko toga kad stavimo mesište, ono će prvo meso da se peče i njemu treba najduže. Znači, zato meso stavljamo gore, a svo povrće dole. I onda to povrće, kako stoji dole, upija slast i sokove od mesa koje stoji gore. I onda kad to bude gotovo, brale, onda je krompir u stvari najukusniji od svega toga. Ste skapirali? Ja sam malo pojačao ovog belog luka. I treba. Zato što je dolaze novogodišnji praznici, zima je nekako varljiva. Umesto snega, sunce. To znači ako je sunce za novu godinu, znači Deda Mraz neće moći da dođe da nam donese poklone. E sad, idemo brate, crni luk. No, tepni ga, brane. To, na lapo. Idite crnog luka, brane. Da vam ne bude muka. Ovako ga oljuštite i onda samo uhvatite ovaj gornji deo. To vam ne treba. Op, op, op. Ovo će pobegu na pola i samo ga roka. Znači, tu ne zahtjeva nikakvu estetiku, ništa, ono, znaš, a na kraju bude vrh vrho. Bude vrh vrho, brane. Zahvalan sam Baji što sam došao kod njega danas i ovaj, kaže, uveličamo ovaj današnji, ovaj današnji dan i da i Baja da ima motiva da napravi ovaj ručak, da mu dam podršku. To. Brane, da ne bude stran. I da budeš gost kod mene na ručku. Ne gost. Imamo i papriku. I paprika, brane. Paprička, brane. Brane, bogato, bogato. Šareno, šareno. To da se zašareni. Malo i zelene. Zelene su bile paprike, zelene su bile paprike, zelene.